Zapušten prolaz kod Doma sindikata i pasaža Bezistan u samom centru Beograda pre nekoliko godina pretvoren je u prvu uličnu galeriju. Ovaj javni prostor dobio je novu funkciju, umetnici novo mesto za izlaganje, a publika novi centar kulture. Galerija je za kratko vreme postala prepoznatljiva kulturna tačka. Prednost ulične galerije je što je u javnom prostoru i može da nameće teme koje su važne, koje su nama važne, a one su nekako do sada uvek, i nadam se da će tako i biti, bile društveno i politički orijentisane i važne. Čavketov pasaž, kako se sada zove ovaj prolaz, prvi put postao je galerija 2010. kada je italijanski umetnik Luca Donini, koji je tražio neformalno mesto za izlaganje svojih fotografija, u tom prolazu izložio radove. Radovi su posle samo nekoliko sati uništeni, a grupa mladih ljudi, danas okupljenih oko ulične galerije, tada je rešila da pasaž pretvori u stalni prostor za izlaganje. I ta izložba je nekako bila okidač da mi pokrenemo u stvari priču oko galerije i tu smo naišli na dobru volju opštine Stari grad, grada generalno, i napravili neku vrstu ugovora i dogovora s njima o privremenom korišćenju ovog prostora na 3 godine, što je pionirski poduhvat bio u tom trenutku. Proces zakonskog dobijanja dozvola i prostora na korišćenje trajao je 2 godine i prvi put je postignut jedan ovakav dogovor sa gradskim i opštinskim vlastima koji služi kao podstrek i za druge slične inicijative. Iva Čukić napravila arhitektonski projekat za uređenje prostora, a opština Stari grad pomogla je njegovu rekonstrukciju. Potpuno zapušteni prostor postao je tako galerija na otvorenom, dostupna svima u bilo koje vreme. Inicijativa je došla od ulične galerije i mi smo je prepoznali kao jednu dobru ideju i podržali smo uličnu galeriju i pokazalo se da je to bio dobar potez. Ulična galerija je zaista promenila izgled tog samog prolaza. Ovu prvu galeriju na otvorenom osim grada nekoliko godina podržava i Ministarstvo kulture, finansirajući njene projekte. Sa više od 50 održanih izložbi, 10 festivala, saradnjom sa Muzejem savremene umetnosti, Oktobarskim salonom, Beogradskom internacionalnom nedeljom arhitekture, ulična galerija postala je važno mesto koje značajno doprinosi kulturnom životu grada.